Četvorica srpskih legendarnih reditelja govorili su o svojim bogatim iskustvima da bi sve to izrežirao jedan od takođe najznačajnijih lica domaće kinematografije, Darko Bajić. Dokumentarac film Davne budućnosti premijerno će biti prikazan sutra, a uoči premijere o snimanju filma prošlosti i budućnosti upravo govori jedan od autora, reditelj Darko Bajić, da spomenemo i Sinišu Cvetića. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Nema čemu, nego mi palo na pamet nešto kod ovog Spielberga, kaže Jevrin u Americi. Palo mi na pamet da napravim film Srbin u Evropi. Šta mislite o toj ideji? Zašto da ne? Je li bilo teško probijanje? Je li teško probijanje na filmskoj, evropskoj sceni kada dolazite iz Srbije? U svakom slučaju. Pa znate, na neki način istok je uvijek malo zanemaren, kad su pitanje festivali. Ali se i srpska kinematografija i regionalna kinematografija uspeva na neki način da dođe do značajnih festivala i evo u poslednje vreme moji studenti su uspeli da dođu i na Veneciju, Venecijanski festival i da stignu i do drugih festivala i da osvajaju nagrade. Tako da potrebno je stvari na pravi način se odnositi prema kinematografiji. Upravo zbog toga je i nastala ideja, a ta ideja je nastala na Internacionalnom festivalu filmske režije u Leskovcu, da se napravi u stvari film, počeo se snimaju filmovi o značajnim filmskim rediteljima u srpskoj kinematografiji, uz podršku, naravno, finske producenske kuće Magične linije, naravno uz podršku Ministarstva kulture i Filmskog centra Srbije, kao i uz podršku Fakulteta dramskih umetnosti. I jugoslovenska kinematografija, mnogi će reći, je često počivala upravo na beogradskim rediteljima, mada naravno ne treba zanemariti i one koji su dolazili iz bivših republika, ali zašto ste se opredelili, dakle, od svih reditelja vi ste se opredelili za Đorđa Kadijevića, Zdravka Šotru, Boru Draškovića i Mišu Radivojevića. Ideja je sledeća. Dakle, ideja je uvek morate nekako da počnete od određenih reditelja, a ideja je da se ovi filmovi nastave dalje. Mi ćemo imati, pored ovog zajedno filma u kome četvorica reditelja učestvuju, i bit će još četiri filma koji su posvećeni njihovom stvaralaštvu. Mislimo i želimo da u stvari nastavimo kontinuitet ovih dokumentarnih filmova i da nastavimo snimanje i sa drugim autorima, filmskim autorima u Srbiji. Što mislim da je izuzetno važno i to možda bude ideja u stvari za sve oblasti, ne samo u kulturi, nego... Ali ovo je neka vrsta master klasova. Dakle, vi ste, pored toga što ste reditelj i dugogodišnji profesor režije na Fakultetu dramskih umetnosti, je li ovo neki master klas za vaše studente? Pa jeste i za moje studente, jeste i za mene na neki način, pošto sam slušao iskustva starijih kolega. S druge strane, mladi student je režirao, Siniša Cvetić je režirao ovaj film. Opet, još jedna stvar koja je jako bitna, mladi studenti fakulteta dramskih umetnosti su snimali, učestvovali u proizvodnje čitavog ovog filma. Dakle, spojilo se ono što mislim da je izuzetno važno. Dakle, da iskustvo i tradicija srpskog filma ostane zabeležena i da na tu tradiciju stvari odgovori neka nova mladost, neki novi mladi reditelji koji kreću i stvaraju neke svoje nove filmove i prave neke nove, to jest donose na platno neke nove svetove. Strašno je bitan, kao i kontinuitet razvoja kinematografije, tako je bitan i kontinuitet festivala. Upravo zbog toga je ova premijera koja će se održati sutra u Domu sindikate ili ti u dvorani NTS-a, jeste u dogovoru sa MCF-om, jeste Megakomom, jeste u stvari ideja da se na neki način promoviše festival autorskog filma koji će krajem novembra biti početi i da na taj način u stvari podržavamo jedni drugi, da Life podrži FAF, a s druge strane da se stvori ono što je izuzetno bitno, da festivali ne traju samo 2-3 dana,
ili 10 dana koliko traje festivali, pripremaju se še od 10 dana, nego da oni u stvari postanu, da oni traju čitave godine, da to postanu u stvari institucije kulture od nacionalnog značaja, te tako da i Life, i FAF, i Fest postanu zasebne institucije koje će kontinuiranim radom tokom čitave godine u stvari dovesti do toga da se stvori kvalitetni program i da se stvori ono što je izuzetno bitno, da ti festivali ne budu samo lokalnog karaktera, nego postanu evropski i svjetski značajni festivali. Da, spominjete Life u nekoliko trenutaka, dakle govorimo o Leskovačkom festivalu koji se održava negde s krajem leta, početkom jeseni. Mnogi mi pitaju da li sam Leskovčanin. Da. Pošto čak i kad odem u Leskovac, onda malo zavrćem na Leskovačku. Adaptirali ste se. Mnogo volim taj grad, zaista, ja sam Beograđanin, rođeni Beograđanin, ali mi izuzetno prija u stvari da odem u Leskovac i mislim da je Leskovac mnogo pomogao na ovaj festival, a samim time i ova ideja o jednom, da kažemo da je potekla iz Leskovca, ideja u stvari o tome da se snimaju filmovi o znamenitim rediteljima. To je ono, i još jednu stvar koja je isto na Life, opet moram da kažem Life, potekla, jeste i Life edicija knjiga, monografija o velikim srpskim rediteljima. Prva monografija koja će do kraja godine izaći je monografija o Živojinu Žiki Pavloviću, zaštitnom znaku našeg festivala. Tako da to govori u stvari o tom kontinuitetu. Znači, moramo stalno da se time bavimo i moramo stalno da se bavimo kinematografijom. Inače, kad god prestanete, kao kad ne snimate 6-7 godina, i kao, zamislite da neki teniser ne igra 5 meseci, kako bi nastavio da igra. Tako da i ovde, cijela priča o filmu je zato izuzetno važna. Je li to glavni izazov bavljenja filmom u Srbiji? Nemogućnost kontinuiteta ili činjenica, dakle, kad ste slikar, vi možete u svom ateljevu kad god vam se prohte. Možete možda da pišete scenariju, ali da režirate, to je teže. Kako prevazići taj izazov? Prevazići taj izazov pre svega sa jednim sistematičnim pristupom produkciji u Srbiji. Mislimo da je sada s jedne strane televizije, utrka između SBB-a i Telekoma dovela do velikog broja televizijskih serija, što je jako dobro. Mnogi ljudi iz filma rade i dobili su mnoge dobre poslove. A s druge strane, malo je zapostavljeno na kinematografiju u toj celoj priči i moralo bi sada se vodi više računa o tome. To govori o tome da treba jednostavno napraviti jedan sistem produkcije koji će potpomognuti i stimulisati rad na filmu. I samim time će i biti okrenut ka tome da se stvara jedan nezavisni, da se snimaju nezavisni filmovi koji će imati jedan svoj, biti okrenuti i ka nacionalnim temama, ali biti okrenuti i ka kritici stvari, politike, društva, svega onoga što se dešava i ovdje i u svetu. Mislim da je film sad u ovom trenutku, da to tako sad završim, izvinjavam se. Mislim da sad u ovom trenutku film dobija strašno važan zamah i postoji bitan. Zašto? Pa zato što mislim da su se i televizije, pa i medija, i društvene mreže, okrenuli malo nekoj vrsti jednoumlja. Ili podržavaju ili ne podržavaju, svađaju se, imaju kontra priče. U suštini moramo da gledamo dve te televizije da bi saznali šta je istina. Film odjednom dobija jednu jako važnu ulogu da u stvari iznese vizuru autora, da autor, pokušavajući da pronikne u život oko sebe, stvori film koji će biti posebna vizura, slobodna, posebna, nezavisna vizura autora čitavog sveta, koji ćete vi moći da vidite i da prihvatite. Da, malo pre ste rekli, pa ovo je bio master klas za mene, s obzirom na to da sam razgovarao sa starijim kolegama posle toliko godina iskustva, predavanja, koje ste to nedoumice imali? Dakle, šta je to što želite da pitate svoje starije kolege, a šta su s druge strane najčešće nedoumice kada dođu ta mlada lica željna nekog znanja? Jel prepoznajete nešto što im je zajedno imenitelji, gde su tu najviše zbunjeni?
Pa znate, već 40 godina to prepoznajem, jeli, imao sam tu sreću da budem profesor velikom broju mladih autora koji danas čine srpsku kinematografiju, koji nisu baš tako mladi. I izuzetno mi je drago što sam im bio profesor i mislim da je to u stvari ispunilo nekakav moj život, jeli. A s druge strane, ono što je lepo sa novim generacijama koje dolaze, to uvek taj jedan izazov koji film daje. Dakle, lako je napraviti, kopirati film. Neki film koji ste vidjeli i tako da je. Teško je napraviti svoj film, ali ne u smislu da on mora sada bude baš u svemu različit, nego da on bude vaš, da proizađe iz vašeg osjećanja, da to bude vaša istina. Da bude odraz vaše ogoljenosti. Da ne budete ni na koji način pritisnuti ili ni na koji način uslovljeni ili da vi ne budete ti koji ćete praviti autocenzuru. Dakle, vi da budete najveći cenzor samim sebi. Jer sve ostale cenzure možete prevazići pametno na pravi način i ako ste pravi borac, vi ćete napraviti uvek smisliti junaka koji će se boriti i koji će u ljudima u stvari proizvesti ono dobro osjećanje da ima junak i da je vredno boriti se u životu. A su hrabri mladi ljudi? Jesu. I evo baš idem sad na čas, iću dve sati na čas. Ima jedan scenarij koji je jako zanimljiv, napisala jedna mlada rediteljka i sad sam se spremio da o tome pričam. Šta je to? Koje su to teme? Vrlo, vrlo interesantno. Ljubavna je tema, ali je negde osjećaj vremena koji je negdje pogubio vrednosti, gdje smo rasturene su vrednosti, gdje su jednostavno postoje profit taj koji je najveća životinja, najvažnija i najveća životinja. Dakle, sve se meri kroz novac. Mislim, to je toliko postalo strašno da vi, čak i slika je milionskih vrednosti, samo zato što je milionska vrednost, je postala sve novac. I u toj celoj priči, kada postaje sve novac, moramo se vratiti onim osnovnim, ipak osnovnim ljudskim vrednostima. E pa, tu negde, otprilike, se negde pronalaze svoj lagani povratak u kinematografiju, povratak sebi, pronalaze mladi ljudi, vrlo su hrabri i tragaju, upravo osjećajući da ulaze u jedan svet koji baš nije idiličan, jedan svet koji je pun jednoumlja, jedan svet koji je pun nasilja i rata, oni moraju pronaći način kako će da prežive i kako će u stvari da prenesu ono što misle, svoje hrabre ideje. Naravno, to će uspjeti stvarajući filmske junake. Ja sam u to siguran, koji može da izgube na kraju, ali će se boriti. Dok vi pričate, evo ja gledam u pozadini Rat uživo i pomislim kada gledate neke svoje filme i kad naletite možda na televiziji, jel pomislite kako sam bio hrabar i kako sam ovo dobro izrežirao ili kako sam neiskusan, ovo je moglo drugačije? Pa, retko kad osjetim da nisam zadovoljan, jer nekako sve što radim, sve što sam radio do sada, ja zaista posvetim se tome. Dakle, i čak me neki moje kolege pričaju, dobro, dok li ćeš u montaži, dok li ćeš... Ja nekako, ne znam, meni je to život. Film je za mene moj život i ja u tom pravcu i na taj način se ponašam prema filmu. Dakle, ono i što kaže moja supruga, kaže, na kraju krajeva, jesi to hteo? To si hteo. Je li to tvoj film? Tvoj film. Jeste. To je moj film, ja stojim uvijek iza toga. U mnogim slučajima sam pokušavao u stvari da pređem neku granicu i da pokušam da pronađem u stvari nekakav i svoj novi pogled na svet i svoj novi stil. Sam se ja menjao, kao što se vreme menjalo oko mene. I kada se gledaju moji filmovi i kada ih ja danas pogledam, ja u stvari vidim taj život koji sam proživao. I zato sam izuzetno zadovoljan i izuzetno sretan. Da, svaki film u stvari je refleksija neke faze, da, životne. Tako je, i zato je možda ovo cela priča upravo o rediteljima ili filmovi o rediteljima, zato su bitni. Zato je razgovor interesantan. Jer ste uspjeli da iz mene izvučete neke stvari, a dali ste mi dovoljno vremena da mogu da o nekim stvarima razmislim, znate. Da iskustvo u stvari postane i misao koje će se nekom saopštiti. I
To je ono što je izuzetno bitno i ja sam siguran da će gledalci na velikom platnu najveće dvorane u Beogradu uživati u velikim filmskim rediteljima, srpskim filmskim rediteljima i nadam se da će se taj ciklus, a već moji studenti stalno pitaju, a koga ćemo mi da intervjuišemo, da će se nastaviti dalje i da ćemo, to sigurno sam, i Life i Magična linija i Fakultet dramskih umetnosti kao i Ministarstvo kulture i Filmski centar, da će za to imati sluha i da ćemo uspjeti da nastavimo dalje i da pričamo još velikim rediteljima koji jednostavno nisu u ovom prvom delu. Da, materijala ima sigurno, dakle, i onako inspirativnih ličnosti. I za kraj, evo, govorili smo o svakom filmu kao refleksiji neke faze. Koji sad film tinja u Darku Bajiću? Pa, ja sad razmišljam, pošto sam u takvoj situaciji, u stvari kinematografiji u takvoj situaciji, prvo dobijamo najmanje sredstava u celom regionu, ali nisu sredstva bitna. A koliko krećete od tog racionalnog? Samo da vas pitam. Nisu sredstva bitna da toliko sad o sredstvima pričamo. Suština je da imamo mogućnost da napravimo dobar film. Znate, ako mi imamo, a imamo 10 ili 100 ili 1000 puta manje nego neko u svetu ili neko u regionu, znači mi onda moramo 10, 100 ili 1000 puta da ulazimo u kompromis. To je problem. Kako ne ući u kompromis i kako pokus tako stvoriti sistem u kome će se srpska kinematografija na pravi način prezentirati i ovu nacionalnu istoriju i ako ćete nacionalnu priču i specifičnost ovog naroda i kritikovati i dati jednu sliku koju zaslužuje i ovaj narod i ova zemlja. To je onda srpska kinematografija i to je prava srpska kinematografija. I zato razmišljam da uzmem kameru u ruke i da snimim film. O? Čuće se. Hvala mnogo, gospodine Bajiću, što ste ovoga jutra bili moj gost.